Lija, seoski pica majstor, po čitav dan radi ispred svoje peći na drva. Vrti testo iznad glave sve dok se ne stvore neverovatno mekani krugovi. Zatim na testo dodaje mnogo lepih sastojaka i stavlja ga u pećnicu. Koliko je samo pica spremila danas. Baš je tu vruće ispred pećnice. Idem da udahnem malo svežeg vazduha dok se pice peku, razmišlja. Izlazi i odmah naleće na svoju prijateljicu žirafu te započinje razgovor. Teme se nižu jedna za drugom i nakon nekog vremena... Zar ne osjećaš da nešto gori? Pita žirafa. Moje pice! Zapomaže sirota Lija. Iz pećnice izlazi gomila zagorelih pica, tvrdih i gorkih koje sada niko neće moći da pojede. Šta ću sada da radim sa njima? Pita se Lija. I tako je baš tog dana u srećnom se ocetu izmišljen novi sport. Gađenje zagorelim picama.